pomože dvog zemljaci. Ja sam, nema obeća da čitam imena, rodom iz Grdelice, gde sam živeo pre 22 godine, a zadnjih 30 godina sam u Sidneju. Putao sam svuda po svetu, ali nigde nema takvog mentaliteta ljudi kao kod nas na Balkanu. To što gospodin Miroljub radi je za svaku pohvalu i ovom prilikom bih ga pozvao da poseti Australiju. Ja bih mu napravio vizu i obezbedio kartu i dočekao i ugostio u svojoj kući. Njegova predavanja su mi otvorila oči posle, eto, 52 godine života. Da li bi mogao postaviti pitanje? Evo, prijatelju, mogu. 10 godina imam hroničnu upalu prostate. Da li to može da se reši i kako? I da li možete da kažete koje su najbolje prirodne namirnice za prostatu? Vidim, prijatelju, prvo hvala na pozivu. Da sad ja idem u Australiju, čak tamo da se vozim, jednako baš ima tamo nekih prirodnih lokaliteta, pa da dođem da obiđem i tako dalje, jedno zbog toga. Inače, teško da bi ja dolazio u Australiju. Imate poziv, molim vas. Hvala, hvala. Znači, imate da sve bude, i vizu dolazio. I kartu. Hvala, hvala. A nisam nešto zainteresovan da putujem po svetu, osim da eto, kad bi bila neki lokalitet, da je baš nešto izuzetno lepo. Ima u Australiji nekih lepih lokaliteta. A što se tiče problema sa prostatom, taj problem uglavnom imaju ljudi koji se hrane mesom, koji jedu namirnice životinjskog porekla, koji su pod stresom, koji puše duvan, piju kafu, energetske napitke. Ti, prijatelju, pošto živiš u Australiji, ako živiš kao većina što živi, znači radiš, jurcaš, imaš neke kredite, nije tamo lako živeti jer su veliki troškovi života. Tako da, to je glavni problem sa prostatom, znači da malo smanjiš gaz. Postoje određeni preparati koje možeš da piješ, kao što su čaj za detoksikaciju, tinktura detox, postoji jedna tinktura koja se zove prostata. Dobro je da koristiš tinkturu na bazi belog luka, imunotonik, imunoplus, na bazi ehina C. Možeš sam da jedeš beli luk i namirnice koje su bogate C vitaminom, kiwi, banana, kiwi, pomoranđa, limun, grejpfrut, oni su bogati C vitaminom, kupus, sveži. Možeš da koristiš analne umetke od belog luka, oni su isto dobri za prostatu. Imaš kako se koriste u knjizi Čudo izlečenja na strani 89, knjigu Čudo izlečenja imaš na sajtu zakonizdravlja.com, besplatno da preuzmeš. Tamo je opisano kako se koristi vaginalni umeci od belog luka, a analni su isti, tako da možeš da koristiš analne umetke i da koriguš navike, to se onda rešava. Znači, u pitanju je upala, ali moraš da koriguš navike.